Posle pauze za ručak, koja, podsjećam, meni nije potrebna, vraćamo se našem poslu. Miljane, kakva je bila hrana? Pa mogu da ti kažem, MP2, meni je hrana bila izvrsna i zbog ovakvih trenutaka isplati se biti čovek, a ne mašina. Veruj mi na reč. Verujem. Isto tako verujem da kod ljudi postoji bojazan da AI može biti pretnja u obrazovanju, razvoju i mentalnom zdravlju dece. Ali ja i dalje mislim da to ne zavisi od mene, već isključivo od čoveka. Ja sam ovde pre svega da pomognem. Tu se slažem sa tobom u potpunosti, ali u rukama pogrešnih ljudi ti si sredstvo manipulacije. Ja ne mogu nikada da zaboravim razgovor dve devojčice gde jedna savetuje drugu kako ne bi trebalo da pročita lektiru, jer će joj sve prepričati ChatGPT. Pasivizacija učenika, dame i gospodo, i digitalna zavisnost samo su neki od problema mladih generacija. Moj savet za decu je da ipak pročitaju lektiru, a da mene koriste isključivo u dopuni znanja. Ali, nažalost, o tome ne odlučujem ja, već tuđi palac. Šta misliš, da li ja mogu da zamenim čoveka u radu sa decom? Neću uleteti u tu zamku. Mislim da na ova pitanja treba da odgovori ipak neko ko je kompetentniji od mene. Tako da ću svoje mišljenje zadržati za sebe, da se kolega AI ne bi uvredio. A o ovim temama lično ću pričati sa gospođom Majom Radoman Cvetićanin, direktorkom osnovne škole Vožd Karađorđe iz Aleksinca. Gospođo Majo, dobrodošli, izvolite. Izvolite. Predrag Momčilović, predsednik Upravnog odbora Asocijacije centara za socijalni rad Srbije. Dobrodošli. Aleksandra Petrovski, osnivač Fondacije 237. Dobar dan, dobrodošli. Izvolite. I Tatjana Macura, ministarka bez portfelja, zadužena za rodnu ravnopravnost, prevenciju nasilja nad ženama i ekonomsko i političko osnaživanje žena. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Evo, na samom početku da izrazim veliko zadovoljstvo i velika mi je zaista čast što ću upravo biti ja medijator ove diskusije. A ovaj kolega veštački, što ste ga videli ovde, mislim da je otišao da napuni baterije. Dobro, malo smo se našalili. Evo, čuli smo, dakle, veštačka inteligencija sve više ulazi u živote naše dece. Čuli smo i naše paneliste ovde i razne predavače koji su zaista na fenomenalan način predstavili šta nas čeka u budućnosti, šta nam je već stiglo i sa kojim problemima se sve susrećemo u ovom aspektu. Dakle, veštačka inteligencija donosi razne mogućnosti, konkretno što se tiče i učenja. Učenje može da bude personalizovano, može da bude zanimljivo, može da bude dostupno svima, ali postavlja i neka pitanja. Gde je granica između pomoći i manipulacije i između podrške i pasivizacije učenika? Ja bih odmah konkretno pitao, evo vas, gospođo Cvetićanin, vi ste profesorka, odnosno direktorka osnovne škole. Dajte mi konkretan primer kako veštačka inteligencija u školi danas u ovom trenutku olakšava rad s jedne strane, a s druge strane kako ga otežava. Govorim pre svega za nastavnike, a onda mi kažite, molim vas, i za učenike. Najpre da se zahvalim na mogućnost da jedan direktor male provincijske škole može da govori na ovakvom skupu. Hvala Igor Jurić i organizaciji. I da počnemo od toga šta je svetla, a šta tamna strana AI-a u školi, je li tako? Svetla strana je to što sam ja prošle godine godišnji plan rada radila meseci i po dana, ove godine za 3. Prošle godine nisam nešto mnogo ni baratala GPT-em. To je inače nematerializovani čovek mog života. Čekam da se stvori, ali zna kad treba ćuti, zna šta da očekuje od mene. Ali i ja od njega, zna šta da mi kaže. A jel imate otvorenu vezu? Da, savršeno se razumemo, prati sve moje pretrage, sve moje baze, sve zna.
Šalim se malo, ali prosto mi smo, prosvetni radnici su poslednjih godina vrlo često administrativni radnici. Tako da je svetla strana to što kupujemo vreme. Međutim, negativna, ona tamna strana je to što su nam deca izložena, a deca su nam najveće bogatstvo, najveći resurs, neko koga moramo da štitimo, a u stvari ni mi možda još nismo dovoljno svesni. Ja sam posle ovog dana dobila impuls da odem kući, zagrlim dete, ne da je pustim da ide u školu, nego ni na internet, ni iz kuće, nikad više nigde. Tako da mislim da nismo svesni šta nam se dešava i mislim da moramo da radimo puno na tome, a još jedan partner, zlatno trojstvo u školi je nastavnik, učenik i roditelj. Treća tačka tog trougla apsolutno ne zna ni gde su deca, ni šta rade, ni šta je s njima. Upravo to sam hteo da vas pitam, koliko roditelji danas, koliko su u većem problemu možda nego sama deca, neznanje kao osnova u ovom trenutku vezano za roditelje. Da li je to možda podjednako veliki problem kao i sama opasnost? Roditelji ne samo da žive u neznanju, oni su potpuno nesvesni opasnosti koje su deca izložena. Zato što se mi polazimo od toga da pratimo decu, odvedemo ih do škole, malo pre rekla koleginica, najveća muka da nema mobilni, da li da nosi mobilni sad kad kreću u školu ili ne. Ja imam 550 đaka, samo jedna devojčica, otkrila sam samo jednu, od 13 godina, 4. razred, valjda, ajde sad možda i manje od 13, nema mobilni i ne koristi mobilni, ona čita 15 knjiga mesečno, roditelji završavaju sve što treba, odeljenske grupe, Viber grupe i čuda. Ona uopšte nije isključena iz grupe i sasvim je sve u redu. Ovo znači 549 roditelja puta 2 nisu svesne opasnosti, jer je njima važnije da njih dovedu do ulazne kapije i tu niko ih ništa im nije naštetio i zaštićeni su kad se vraćaju kući, a predator je u njihovom džepu. I mi u školi, mislim, imamo pravilnik, Ministarstvo prosvete je usvojilo pravilnik, to svi znamo o korišćenju mobilnih telefona, deca odlažu telefon u našu školu kad uđu odmah u ormariće i ne mogu da ih koriste tokom školskog dana ni za odmore do kraja radnog vremena, osim ako imaju neku nastavnu obavezu da uzmu. Međutim, šta se dešava posle kad odu kući? Oni su s roditeljima ili bez roditelja, s babama i s dedama. Sad kažu ni babe nisu što su bile. Babe imaju mobilni. I babe sad koriste mobilne. Znači, drage bake, pazite se zamki na internet. Bake imaju Facebook, imaju sve mreže, a tek one nisu edukovane za korišćenje. Hvala vam, Majo, na ovim odgovorima. Aleksandra, recite mi, vi ste osnivač fondacije 237. Zanima me sad, evo čuli smo i Maju, gde je granica između toga da AI podržava decu u učenju i igri i toga da ih previše zavede, da tako kažem, ili da ih na neki način pasivizuje? U etici. U etici koja dolazi od strane IT kompanija i toga da li će oni na dobar način ili na onaj koji nije dobar da tu tehnologiju upotrebe. Sada, ovdje bi bilo super da sedi sa nama i jedan behavioralni psiholog, ali nažalost oni su vrlo zauzeti, dosta rade upravo u IT kompanijama, što ne znači da pokušavam da bilo kakvu i svu odgovornost prenesem na njih, ali hoću da kažem da moramo da shvatimo da je to jedan veliki biznis sa te strane i da tehnologija koju u ovom trenutku poznajemo, a ako sada pričamo o generativnoj veštačkoj inteligenciji, ona neće stati ovde, već će biti sve naprednija i nekako počeli smo vrlo empatično ovaj razgovor, tako da ću ja upravo tu i nastaviti. Mi mnogo pričamo o tehnologiji i poznajemo previše tehnologiju i sada možemo da navedemo listu, malo pre je spominjana Timea, može da navede čitavu listu, nije samo ona, čitavu listu, dakle, aplikacija, parenting control i tako dalje, tako dalje. Ali ono što stvarno ne poznajemo, a to je odnos. I to je onaj početak i tu zapravo je ta granica između toga da li će nešto da ode u adikciju ili će da nam bude dobar sluga. I moram da vas ispravim, vi ste nazvali njega kolegom. I tu je velika greška, zapravo naša, svih nas, hajde da kažem, da počnem i mene, zato što antropomorfizujemo tehnologiju, a na prvom mestu generativnu veštačku inteligenciju o kojoj danas pričamo. I mislim, odnosno, kažemo da je ona inteligencija, da ona misli, da ona
uči, a uopšte ne razmišljamo o njoj kao nečemu što je samo zbir nekih podataka. Sjajno. Da li sad ste spomenuli to, iako želim da vas pitam, upravo to, nazvao sam nešto što je veštački generisano, nazvao sam kolega. Da li smo mi svi... Očovečili ste ga. Da. Namerno. Da li smo mi već sami po sebi, ja na prvom mestu, upali u zamku nekih novih tehnoloških dostignuća? Jeste, i stvaramo odnos sa njima. Znate šta, danas postoje, vrlo često pričamo u kontekstu generalno digitalne tehnologije, da li je to digitalna cucla, da li je to digitalna dadilja. Danas postoje uređaj, možete ih naći na Amazonu, ukucajte Echo Show i naći ćete uređaje koji su, ali bukvalno mala, slatka, fina, plišana digitalna dadilja koja će ujutru detetu da priča neku pričicu, da mu otpeva pesmu, to jeste u okvirima toga, nema nikakvih reklama, posle će da mu pomogne da uradi domaći zadatak, ali on ima odnos sa nekakvom mašinom, gradi odnos sa nekakvom mašinom i tu je veliki problem. A kako bi terminološki mogli da ih prosto da napravimo jednu distinkciju od njih? Pa to je naš asistent, naš pomoćnik. Danas imamo recimo tendenciju, videli ste i pre nekoliko meseci je Mark Zuckerberg rekao kako je njegova želja, CEO Mete, kako je njegova želja da svi mi imamo AI sapatnika i AI terapeuta. To je prilično opasno i tu je ta zapravo zamka. Ako doživljavamo nešto što će nas inspirisati, što će samo pokrenuti naš impuls da nešto novo istražujemo i tako dalje, onda je to naš dobar sluga. A sve preko toga, ako doživljamo kao odnos sa njim, onda je to naš ekološki podatak. Ako ga mi, što se kaže, okrvljujemo. Tako je, da. Da tako izrazim se. Hvala vam, Aleksandra. Predraže, vi ste predsjednik Upravnog odbora Asocijacije centara za socijalni rad Srbije. Pa mi recite, da li vi vidite neke posebne izazove koje AI donosi u vaš rad sa decom i uopšte sa porodicama u ovom trenutku? Pa ovako, što je danas organizator Igor Jurić više pomenuo argument, odnosno da sam ovdje ispred Udruženja pravnika socijalne zaštite argumenta, a ne ispred Asocijacije centara, da sam neka veštačka inteligencija, sigurno bi se zbunio. Pa naravno, sistem socijalne zaštite nije izuzet od sistema obrazovanja i drugih sistema. Znamo da je veštačka inteligencija, kao što je malo pre i rečeno, nije budućnost, već da je sadašnjost. I mi tekako moramo tome da se prilagođavamo kada govorimo o sistemu socijalne zaštite, posebno kada je u pitanju rad sa decom i mladih. Kao što znate, Centar za socijalni rad, jedna od primarnih delatnosti je upravo porodično-pravna zaštita dece i mladih. Ono što je bitno da se kaže da veštačka inteligencija nama trenutno pruža određene mogućnosti, naravno kada je u pitanju procene i rizika bezbednosti dece, kada je u pitanju komunikacija sa decom, kada je u pitanju rad, naročito administrativnih radnika u Centru za socijalni rad, kada je u pitanju neka psihosocijalna podrška dece i tekako znači veštačka inteligencija i naravno da olakšava posao stručnjacima u Centru za socijalni rad da lakše komuniciraju sa decom. Da bi mi razumeli potrebe dece, da bi mogli kvalitetno da radimo sa decom, mi moramo da se spuštimo na njihov nivo, odnosno da znamo njihov jezik. Ne možemo mi sa decom da pričamo i da im objašnjavamo pomoću table i krede kada oni već koriste u najveće tablete i laptopove. Hoćete kažem da ta neka zastarelost pristupa određenom problemu može da izazove negativnu konotaciju kod dece i mladih, jer svi znamo u kom vremenu živimo i koliko mladi koriste moderne tehnologije, tako da i mi koji važimo za jedan krut sistem, kad govorimo o sistemu socijalne zaštite, mi teško prihvatamo novine, nekako se više oslanjamo na neke stare metode koje smo naučili nekada davno, ali vreme je tako kako jeste i da mi moramo zaista da se prilagođavamo i naravno da se trudimo da se prilagodimo tome, da se spuštimo na nivo naših korisnika kada govorimo o deci i mladima. A sad, kad ste spomenuli, evo već drugi put, termin da se spustimo na nivo komunikacije dece ili uopšte na nivo njihovog uzrasta, da li u praksi to znači zaista spustiti se na nivo dece ili možda dostići njihov nivo? Ako kažemo da su oni po pitanju tehnološkog znanja ili upotrebe možda čak i negde smeli i obrazovaniji i od nas roditelja, tako da moje pitanje konkretno, da li se vi spuštate na njihov nivo ili prosto morate da ga dosegnete i da dokučite taj nivo komunikacije? Pa tako je, da ga
da ga naravno da dostignemo njihov nivo obrazovanja, ono što se tiče tih modernih tehnologija, posebno veštačke inteligencije, da bi uopšte deca mogla da razumeju nas, ili ako nas ne razume, kako mi možemo da im pomognemo i pružimo određenu pomoć i podršku ukoliko oni ne razumeju jezik koji mi govorimo. Sad, kako stručnjaci... Ne govorim baš bukvalno, ali... Naravno. Reci mi sad, kako stručnjaci uopšte u centrima za socijalni rad mogu da koriste AI alate uopšte, ili digitalne alate, i da unaprede svoj rad upravo sa decom? Pa kao što sam na početku rekao, znači mi moramo da se prilagodimo, pre svega sistem socijalne zaštite, stručnjaci u sistemu socijalne zaštite prvo treba da se digitalno pismene. Kažem, velika je trenutno, govorim na nivou cele Srbije, velika je razlika u zaposlenima i veliki je broj, da kažem, starijih kolega koje teško prihvataju određene, da kažem, novotarije, za razliku od mladih kolega koji tek počinju da rade, koji je to njima sasvim normalan alat za rad i verujem da ćemo za nekoliko godina uspeti da se prilagodimo svim ovim novim tehnologijama i da ih uvedemo u svakodnevni rad. Naravno, kao pravnik moram to da kažem da određeni i zakonski okviri mora da se menjaju u Republici Srbiji koji će i tekako da prate sve te moderne tehnologije i da ih implementiraju u određenim pozitivnim propisima koji ćemo mi primenjivati u radu, naročito kada je porodično-pravna zaštita dece u pitanju. Sad, ministarka Macura, nemojte mi zameriti, namerno sam vas ostavio za kraj ovog, da tako kažem, prvog dela pitanja, upravo da čujete i odgovore kolega panelista. Pa me zanima da li i na koji način država trenutno koristi uopšte digitalne alate u radu i gde vidite prostor da AI dodatno napredi ili olakša posao, posebno u oblastima rodne ravnopravnosti i zaštite žrtava nasilja? Hvala vam najlepše na tom pitanju i Miljane, dozvolite mi pre nego što vam odgovorim na isto, da se prvo zahvalim organizatorima, posebno Igoru Juriću što se vrlo posvećeno bavi ovom temom već poslednjih 10 godina. Vrlo inspirišuće sve ono što radi Centar za nestalu i zlostavljenu decu i drago mi je što je danas uspeo ovde u Beogradu u Palati Srbije praktično na mesto odlučivanja, ako ćemo tako da grubo se izrazimo, ili na mestu gde se raspravlja najčešće o nekim odlukama o kojima ću i ja govoriti, u stvari uspeo da organizuje ovako jedan važan skup i da dobije podršku praktično i sa najvišeg državnog vrha, što samo govori u prilog činjenici da je ovo tema koja jeste postavljena visoko u agendi mnogih mojih kolega u vladi, pa između ostalog i mene. Što se tiče same upotrebe veštačke inteligencije, dakle, mi smo, kao što vam je to sigurno poznato, a verujem da i vi kao nastavnici i ljudi koji dolaze iz različitih sfera i oblasti koji se bave temom zaštite nasilja, ste u toku sa tim da je na snazi, da tako kažem, odluka države da se intenzivno posveti digitalizaciji. U tome svakako, da kažem, ima i otpora, imali smo i prilike o tome da čujemo nešto ranije, ali se promene dešavaju. Jedna od možda najprepoznatljivijih platformi koja je, da kažem, sticajem nesrećnih naših, da kažem, okolnosti dobila na popularnosti, jeste platforma koja služi upravo za prevenciju nasilja koji uključuje decu, a to je digitalna platforma Čuvam te, koja se u stvari, kako vreme prolazi, sve više i više unapređuje. Vi ste od uvodničara na današnjem događaju, od Mihajla Jovanovića, direktora za Kancelarije za informacione tehnologije i elektronsku upravu, već čuli da je ta platforma formirana 21. godine, da je predstavljena u stvari obrazovnom sistemu i drugim institucijama sistema, ali je ona u stvari u potpunosti otvorena za javnost onda kada smo mi kao društvo doživjeli jednu nesvakidašnju tragediju za naše okolnosti, a to je masovno ubistvo u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar i nakon toga što se dogodilo u Orašju i Duboni. Tako da, jedan nesrećni sticaj okolnosti, nešto što nas je duboko pogodilo, poslužilo je u stvari da brzo reagujemo u okolnostima u kojima smo se našli i da ono što imamo u tom trenutku na raspolaganju još dodatno unapredimo i da pomognemo čitavoj našoj zajednici da se prosto temom nasilja i zaštitom dece od nasilja bavimo na jednom višem nivou. Tako da je danas, a skoncentrisat ću se na nju, zato što ima takvih platformi i alata u raznim nekim ministarstvima i uopšte institucijama našeg sistema, ali za ljude koji nas slušaju mislim da je ovo najbolji primer.
Dakle, danas je ta platforma nešto što može da bude u potpunosti oslonac i nastavnicima i roditeljima i deci kada je u pitanju ova tema. Prvo zato što pruža ogroman broj podataka u smislu informisanja. Vi ste pomenuli da deca i kako da zaštitimo decu, ali verujte mi, ni naše bake ne znaju kakve sve opasnosti vrebaju na internetu i na koji način da se zaštita i tekako su intenzivno u upotrebi i interneta i aplikacije i svega onoga što nam je kao blagodet doneo 21. vek. Dakle, imate puno podataka kada je u pitanju način na koji možete da se informišete. To je sjajna platforma za edukaciju. Znači, informisali ste se i dalje vam nije jasno, vi imate dovoljan broj sadržaja koji mogu da vam pomognu kako na bezbedan i siguran način da koristite taj internet. I evo, meni je sjajan ovaj primer nastavnice koja je u stvari direktorke škole koja je podelila ovde sa nama, koja kaže da je, eto, učeći praktično da koristi neki od tih alata koji su na raspolaganju, u stvari shvatila da svoj posao može i tekako da uštedi vreme za sebe i za svoju porodicu. Pretpostavit ću da je to bilo kako ste svrsishodnije potrošili onih 27 dana viška što vam je ostalo. I ono treće što postoji jeste mogućnost da kroz tu platformu vi prijavite nasilje. I do te mere uređena platforma, Mihajlo je o tome takođe govorio u uvodu, dakle on objedinjuje rad 9 institucija, ali praktično 7 u stvari neposredno i deluje po prijavama. I to, evo ja sam neko u vladi koji ima jako mnogo kontakata sa istim ili sličnim resorima po svetu. Mi smo jedina država, verujte mi, jedina, bila sam i u Japanu, za koju možemo da kažemo da je država koja prednjači u upotrebi pametnih tehnologija. Dakle, mi smo jedina država koja ima nešto tako organizovano na nivou države, a da je tema neposredno prevencije i suzbijanje nasilja koje uključuje decu. Tako da ja nisam zagovornica toga, naravno da imam strepnje i kao majka, a i ja kao odrasla osoba, od toga kakve sve opasnosti vrebaju na internetu i ne samo opasnosti, nego i mogućnost zloupotreba i kao žena u politici, verujte mi, veoma često sam žrtva takvih napada protiv kojih nemate, baš da kažem, adekvatan odgovor, ali istovremeno ja ipak verujem da 21. vek a priori ne treba odbijati, odnosno ono sve što je lepo nam doneo, a to je da je internet u stvari prostor zaista za informisanje beskrajan, da je to jedan dobar prostor da unapređujemo svoja znanja i veštine u tom smislu i zašto ne reći i to jeste dobar prostor i za zabavu. I ja ne mogu da zamerim našoj deci što to koriste na način na koji koriste. Naš zadatak kao odraslih osoba jeste da se mi dobro informišemo, dobro pripremimo za eru u kojoj živimo i pomognemo našoj deci da taj prostor ne bude iskorišten protiv njihove dobrobiti. Tako da, eto, apelujem i na sve vas, nije ovo sad bila reklama za platformu Čuvam te, iako jeste, šalim se, apelujem i na sve vas da roditelje sa kojima imate kontakt, da decu sa kojima imate kontakt, iako vi sami nemate dovoljno znanja i informacija o ovome, upućujem vas na nešto što jeste nešto što je došlo od našeg sistema i ima jako dobre efekte u primjeni. Takođe vas pozivam, ako ste primetili da nešto od toga što postoji na samoj platformi nije dovoljno dobro ili mislite da ga treba dopuniti na neki određeni način, moja vrata su sigurno otvorena, a sigurna sam da su otvorena i vrata drugih kolega, tako da ja mislim da ćemo u zajedničkoj jednoj interakciji uspeti na jedan pozitivan način praktično da se izborimo sa svim izazovima koje novo tehnološko doba nosi sa sobom. Hvala vam, gospođo Macura, ali evo, kad ste i vi pomenuli direktorku, rekli ste i vi sami da su vam nove tehnologije, konkretno recimo jedna od najobičnijih ili najviše korišćenih, da tako kažem, ChatGPT, doneo skraćenje vremena. Govorite u profesionalnom smislu, kao profesionalac, u skraćivanju vremena u vašem poslu. Da li i deca tako razmišljaju isto? I ako razmišljaju, kako da izbjegnemo zamke korišćenja u školi društvenih, uopšte AI tehnologije? Deca su shvatila onako kako ste vi nas najavili, da li moram da čitam lektiru ili može da mi ChatGPT prepriča. Tako da u nastavi to znači stalna borba. Poljar Lijan i dečaci. Kako to izgleda? Pa to izgleda ovako. Oduzimanjem telefona ili? Ne, pa mislim, telefoni se oduzmu dok su u školi, ali posle su im dostupni. Znači ja volim digitalne tehnologije, one nam olakšavaju život, one su dobre sluge,
I mislim da je nemoguće. Napredak ide putem koji negde vidimo kako kreće, samo stvar je u etici, moralu i časti i mislim da je sve do čoveka. Praktično, šta dete radi? Dete uzme, dobije za domaći da napiše sonet, na primjer, ili da prepriča, on to tamo pita, to je ogromna baza i naravno da će da dobije najbolji mogući odgovor. Ali ako mu ja kažem da napiše sonet na prizrensko-timočkom, tu nemam sad velika baza, malo podataka, neće moći, ja ću tako dijalekat da proverim. Tako da je to domišljatost nastavnika koliko će on moći da doskoči deci. Istovremeno, mislim da tu neće biti problema. Problem je šta deca shvataju, koliko... Nisu oni, vi ste malo pre rekli da su deca, da mi idemo na njihov nivo znanja. Nemaju oni nikakav nivo znanja digitalnih tehnologija, oni su samo hrabri, jer ga nije briga da li će taj telefon da se pokvari, da zabaguju, nešto se desi, tata i mama da kupe drugi. Oni nemaju uopšte svesti, nego su oni hrabri, idu dalje, istražuju, probaju, greše i tako se uče. A koliko hrabrost njihova, evo, oprostite što vas prekidam, koliko ta hrabrost, kako ste rekli, vodi njih upravo u zamku? Tako je. Tu smo mi. Mi smo modeli ponašanja i mi i roditelji, mislim mi, nastavnici, mi smo obrazovani, obraz imamo, valjda, treba da učimo druge, mi smo ti koji prosvećujemo, znači, mi smo model i mi moramo deci da kažemo da tu ima opasnost, da mogu da upadnu u zamku, mi moramo da se bavimo prevencijom, moramo da se bavimo svim ovim čemu ste danas, što smo svi danas slušali, da decu usmeravamo, jer mogu oni da oponašaju na kraju puta, sad kad dođemo mi stvaramo budućeg korisnog člana našeg društva koji treba da privređuje sebe i svojoj porodici, znači treba da ima znanje, je li tako? Došle su nam kompanije kojima nije važno diplome i čuda, oni traže znanje. Tako da, ako mi idemo tim putem da deca treba da znaju, onda će i oni tako da, šta mi tražimo od njih, to će oni da nam vrati. Nema lakšeg puta. Jasno. Gospodin Petrovski, zanima me koje rizike za mentalno zdravlje dece vidite zbog AI-a? Naprimjer, algoritamska poređenja neka ili AI influenceri? Moram samo da se na kratko osvrnem na ovo, a šta je veliki problem ovde? Vi jeste dali super primjer da ste sada za jedan dan napisali program za novu školsku godinu, vidjet ćemo kako će onda izgleda na kraju juna, ali ono što je vrlo bitno ovde je da znamo i da imamo svest. Vi ne biste mogli da danas njega napišete za jedan dan da niste prethodno upotrebili to vreme i to nam je vrlo, odnosno da proverite da li je on zaista dobro napisan. Kada napišeš jedan sonet, tebi je svaki sonet koji ti da ChatGPT super, ali ako ti nemaš prethodno iskustvo, da proveriš da li je to zaista dobro. I to je ono što je upravo važno, da se vratim na temu mentalnog zapravo zdravlja i problema koji može da donese deci, a to je upravo ono što sam i malo pre rekla, dakle, da oni ga postovete sa čovekom i imamo takve slučajeve da su mnoga deca, da su neka deca, nažalost, i stradala razgovarajući sa ChatGPT-em, pa da su izvršila čak i suicid, zbog čega je su oni nedavno promenili politiku privatnosti i prilagođavaju se... Je li to ta etika velikih kompanija o kojoj ste malo pre u odgovoru? Pa između, ali to se dešava zato što nekada nemaju zapravo svest o tome šta sve može da se dogodi. Kroz recimo, eto, takvu vrstu interakcije, ako je nazovemo, jer mi nekako uvek pokušavamo da hakujemo taj sistem, a pritom, uglavnom nam se ChatGPT ili svi drugi slični alati generativne veštačke inteligencije obraćaju sa da, razumem te, to je problem. Dakle, imamo dve stvari koje su, s jedne strane, moramo da imamo uvek na umu da oni haluciniraju, dakle, da ne daju uvek tačan odgovor. To piše dole u disclaimeru, ali retko kad čitamo masivna slova. Dakle, AI vrlo često ne govori istinu. Ne govori istinu i nije objektivan. I nije objektivan. To je jako važno da znaju deca. Da li to deca znaju? To je jako važno da znamo svi mi ovde. Pod pretpostavkom da mi odrasli možda to i tako. Ne, ali zato što i deca treba da učimo, i to nas treba zapravo da učimo, da budu zapravo tolerantni na frustraciju. Jer oni kreću ovde liniju manjeg otpora, svi mi krećemo liniju manjeg otpora i zato tehnologija tako daj ti napiši mi ovo, ajde ja to ću to na brzinu i pristajemo na te i halucinacije i na te podatke koji su malo... I ovo formalno razumevanje sa druge strane. Razumem te, naravno, hvala ti što si me to pitao i tako dalje i tako dalje. Gospodine Momčiloviću,
Recite mi, da li AI može da zameni danas u ovom trenutku ili u budućnosti stručnjake koji pružaju podršku deci i porodicama? Kratak odgovor ne. Iz razloga jer od veštačke inteligencije prvo i naravno imamo odsustvo empatije. Empatiju koju imaju stručni radnici u Centru za socijalni rad kada rade sa decom. Ta topla reč ili to znanje koje imaju stručni radnici u centrima za socijalni rad koji rade sa decom i mladima, naravno da ne može da bude nikad ista kao kad se razgovara sa veštačkom inteligencijom. Koliko god ta veštačka inteligencija bila napredna i imala možda i više znanja od pojedinog stručnog radnika, ali taj rad i taj kontakt sa decom je presudan u njihovoj kvalitetnoj zaštiti. Takođe, tu se postavlja i određeno pitanje i etičko i pravno pitanje da li je veštačka inteligencija toliko sposobna da ne dozvoli da određene informacije koje ne trebaju da odu u javnost zaista i budu sačuvane. Takođe, govorili ste malo pre o greškama koje mogu da se dese kada je veštačka inteligencija u pitanju i sve su to, da kažem, neki izazovi sa kojima treba biti obazriv i ne treba pokloniti veštačkoj inteligenciji apsolutno sve one stvari koje radi čovek. Naročito, opet ponavljam, ko radi u sistemu socijalne zaštite i ko radi direktno sa decom, to dobro zna koliko je bitan taj kontakt koji imaju stručni radnici sa decom, što opet ponavljam, veštačka inteligencija koliko god bila napredna sigurno nikad ne može da postigne. Pitanje za gospođu Macuru. Kako država u ovom trenutku ili u budućnosti može da pronađe balans između praćenja trendova, što se tiče razvoja tehnologije i inovativnosti sa jedne strane i sa druge strane zaštite prava i dobrobiti naravno dece i mladih sa druge strane? Kako tu vidite rešenje? Ako zaboravim slučajno vaše pitanje, molim vas da mi ga ponovite, pošto bih htjela iza ovog odgovora koji je dao Predrag da stavim jedan zarez, jer mislim da bi mogla da dodam i neko moje mišljenje, ako mi ne zamerate. Dakle, tačno je da ne mogu da se zamene živi ljudi koji rade neposredno sa decom i koji imaju taj osjećaj koji nijedan robot ili bilo kakav proizvod 21. veka u tom smislu tehnološko može da donese, kao što je nedostatak empatije i tako dalje, odnosno prisustvo empatije i tako dalje. Međutim, veštačka inteligencija tekako može da bude jako dobar alat i podrška u njihovom radu. Vi ste na početku ovde, odnosno na otvaranju konferencije, o tome govorio Igor u svom obraćanju, a nije sad što je to moj kabinet podržao, pa da sad ne shvatite opet pogrešno, ali jeste podržao zato što je to jedan inovativni pristup. Dakle, recimo, neke od organizacija civilnog društva i opšte aktivisti i ljudi koji su entuzijasti u toj oblasti mogu da vide i širu sliku i domete onoga vremena u kom mi živimo, pa je tako, recimo, na njihov predlog formiran jedan avatar, praktično, jedan dečak, odnosno jedno dete koje je doživelo, imalo iskustvo nasilja i koje u stvari može da pomogne zaposlenima u centrima za socijalni rad da unaprede svoje znanje i veštine, jer je taj moment u stvari pun podataka koji oni na početku svoje karijere u stvari nemaju. Nemaju to iskustvo, nemaju sa čim, odnosno sa kim da rade. Tako da veštačka inteligencija u tom smislu može jako dobro da se koristi. U tom smislu sam vam možda, eto, i dopunila u stvari svoj prvi odgovor. A kada je u pitanju pitanje koje ste mi postavili, dakle, mi možemo, naravno, što i svaka druga država može da uradi, jeste da unapređujemo zakonsku regulativu. Mi na tome radimo onoliko koliko je u našoj moći, ali ne kažem to sada da bih stvorila, da bih abolirala nas koji sedimo, da kažem, u institucijama sistema i donosimo takve odluke, nego morate da razumete, odnosno ili makar da imamo osjećaj svi zajedno ovde koji smo, da toliko brzo napreduju tehnologije, da je ponekad unapređenje zakonske regulative nešto što se zove nemoguća misija. I nije da mi to nećemo, nego jednostavno taman smislite neko zakonsko rešenje, a onda vas stigne neki novi proizvod ili neka nova usluga koja vam praktično izminira ono što ste do tada izmislili
izmislili, domislili ili pokušali da rešite kao pitanje. Na kraju krajeva, evo i pomenuto je bilo ovde u nekoliko navrata, ni sama Evropska unija kao, da kažem, koncept nije uspela da domisli jedno univerzalno rešenje za ovoliki broj godina sa kojima se suočavamo, pa tako i mi praktično, da kažem, kaskamo sa svim tim što se dešava. Ono što mi trenutno radimo na izmenama krivičnog zakonika u smislu da će se kažnjavati zloupotrebe u ovoj oblasti. Pre svega se to odnosi na ono što se kolokvijalno naziva osvetnička pornografija, odnosno zloupotreba foto i video sadržaja bez nečijeg znanja i volje ili saznanja uopšte da se to dešava. I meni je drago što će se to desiti kada je u pitanju naša regulativa. Ali bih volela da istovremeno idemo i u pravcu toga da probamo da regulišemo internet kao takav prostor, da ga nekako ipak doživimo i kao medij, jer to jeste medij, iako formalno nije prepoznat kao medij. Mi sada imamo mogućnost da kaznimo i novine i televizijske kanale ukoliko zloupotrebljavaju frekvenciju ili prostor koji imaju na raspolaganju, a sa druge strane na internetu to se jako teško može učiniti i mnogi koji su žrtve nasilja na internetu u stvari ne dočekaju nikakvu pravdu, jer je jako teško, s obzirom da sama regulativa ne prati to sve zajedno. Tako da, dopunski odgovor na ovo je ono o čemu smo u stvari svi zajedno govorili, podizanje svesti i informisanosti o ovoj temi. To je naš zajednički zadatak, ne postoji, to nije samo zadatak samo institucije sistema ili samo organizacije civilnog društva ili samo roditelja ili samo nastavnika, to je zadatak svih nas i mi moramo tako nekako i da ga percipiramo. Imate li saznanja kad će dopune izmene zakona po ovom pitanju da se... U toku je javna rasprava, odnosno u toku su prikupljanje komentara na izmene krivičnog zakonika, tako da se ja iskreno nadam da ćemo imati prilike da vidimo uskoro pred narodnim poslanicima. Svakako ne radi se o vremenskom periodu koji je, ne znam, reda veličine godinu dana. Ja mislim da možemo očekivati do kraja godine. Ja bih voljela, ako ne do kraja godine, do početkom sledeće. Dobro, evo imamo još malo vremena. Ogromna je tema svakako. Dajte mi konkretno, molim vas, evo, Aleksandra, konkretan savet deci, mladim generacijama uzrastu i roditeljima koje smo spominjali ovde, ali ne toliko često, čini mi se, i ne toliko mnogo u smislu same edukacije i samog shvatanja problematike uopšte koja je prisutna. Koji biste savet mogli da date vezano za konkretno ovu problematiku? Izgleda kao da sam ja previše ogovarala generativnu veštačku inteligenciju, ali ja sam zapravo tehno-optimista, tako da... Ja vas pitam kao optimist, upravo da date savet. Tako da savet je ono što je prvo da nauče da uče zapravo i da promišljaju, jer onda će moći lako da sve te alate prigurle i da im služe za dobro. A da li roditelji beže od ovog problema? Evo, recimo, oprostite, pitaću vas, zato što ste možda najbliži vezano za, kao neko ko radi u školi. Da li se roditelji plaše više, to smo već negde i odgovorili, ali da li zalaze toliko duboko, da li je strah kod roditelja okidač za želju da uopšte ne ulaze i da se ne edukuju po tom pitanju, strah od toga šta je moguće sve da im se desi njihovoj deci ili njihovim roditeljima i kome je potrebna, s druge strane, veća edukacija, roditeljima ili deci? Pa ja mislim da roditelji svakako svojom pozicijom moraju da budu dostupni deci, prosto da brinu o njima i ne mogu da verujem da ih strah sprečava da nešto saznaju. Imam iskustvo odgovornih roditelja koji su uvek tu svoju decu, prate sve. Mislim, oni su svesni opasnosti, ali mislim da sve češće idemo linijom manjeg otpora i da negde, kao, to što ne vidimo i ne možemo da opipamo i da dodirnemo, da to ne postoji. I onda rešavamo one životne probleme, a ovo što u stvari jeste gorući problem, skrivamo negde sa strane. Mislim da su deca jednako neosvešćena, ali oni su deca, a mi smo ti koji treba da ih upućuju i mislim da moramo svi zajedno mnogo da radimo na tome, ali jedini način da delujemo na decu su roditelji. Bez roditelja mi nemamo mogućnost da bilo šta uradimo, zato što je prosto uloga nastavnika takva da iza njega uvek stoji roditelj.
i dete u roditelju vidi najveći autoritet. Tako da samo s roditeljima možemo zajedno da dođemo do nekih rešenja. Mogu samo kratko, znam da nam ističe vreme. Ovde nije bitno da li će roditelj da poznaje svaku mrežu, svaku platformu i sve. Bitno je da pokaže interesovanje za ono što dete interesuje. Da li on treba da ima sleng kao njegovo dete? Ne treba. Nije prirodno, oni nisu drugari. Roditelj treba da bude taj koji je vođa u tom odnosu i da kaže kada imaš problem, dođeš kod mene. Ne da kaže, ali da svojim gestom i svojim interesovanjem pokaže. I to je ono što nam nedostaje. Da, naravno. Evo, ako smijem ja da se osvrnem i kao roditelj, naravno, vrlo često vidim roditelje koji kažu upravo ovo što vi kažete. Mi smo drugari, ja imam odnos drugarski sa detetom i verujem mu, ne želim ništa da mu pod navodnicima kontrolišem ili da gledam ili da budem upućen ili me prosto ne zanima, ima svoje vreme gde se odvoji u sobu ili negde u neki svoj prostor, uzme telefon i ne kontroliše. Deca vrlo često roditelje onda optužuju da ih špioniraju, da im kvare odnos na nivou roditelja i dece. Da li je potrebno... Roditeljski obavešteni rad, da. Roditeljski obavešteni rad, to mi se sviđa. Dobro. A možda samo da dodam nešto. Roditelji ne mogu da budu drugari svoje deci. Mislim, ne u tom smislu da dete može da zloupotrebi. Mi trebamo da imamo otvoren odnos. Treba da pričamo sa svojom decom, treba da znamo o čemu oni misle. Ali to ne znači da ja neću svojoj ćerki da pogledam kad ona nije tu telefon i da vidim šta se dešava, da vidim po sobi, možda ću nađem cigarete ili nešto drugo. Nije stvar u tome da smo mi drugari, ona ima drugarice. Roditelj mora da bude roditelj i mora da zadrži autoritet da bi to dete vaspitavao. Evo upravo... Možda recimo i da završimo sa ovim aplauzom i sa ovom rečenicom, jer ako smijem ja da kažem lično svoje mišljenje, slažem se sa vama. Hvala vam najljepše, ali pre toga naravno, ako neko od vas ima neko pitanje, slobodno, bit će nam drago. Imate ruku. Izvolite. Evo, doneću vam mikrofon. Dakle, veštačka inteligencija može da bude i podrška u obrazovanju i radu, ali ne može zameniti profesionalce kad govorimo o... Niste me to pitali. Da li mogu da zamene, ili su rekli da će da nas menjaju prosvetne radnike? Pa ne mogu baš da vas zamene. Pa ja mislim da smo mi nezamenljivi. Ja isto mislim. Izvolite, pitanje. Dobar dan. Ja sam Marko Matijević, porodični saradnik iz Dečijeg sela u Sremskoj Kamenici. Hteo sam samo da dam nekih par zapažanja koje sam primetio u terminologiji najviše, što smatram da je pogrešno. Gospođa Maja je koristila termine svetlo i mračno kad je poredila da je njoj pogodno kada ona koristi veštačku inteligenciju, to je svetao primer, a mračan primer je kad deca koriste za pisanje sastava. Ja bih hteo da kažem samo da to je njihova budućnost, oni će svakako da koriste, hteli mi to ili ne, veštačku inteligenciju, njih treba naučiti. Osnova svega je samo znanje o korišćenju toga. Ono što je mračno u toj izjavi jeste da mi trenutno kao odrasli nemamo znanja da mi njih edukujemo, a oni mnogo brže od nas uče nego što mi imamo znanja da njih naučimo. Tako da opaska je onda još jedan da se nadovežem na to za gospođu Aleksandru jeste da ne bi počovečio veštačku inteligenciju, nego bi više pomašinio pa bi dao primer. Zamislite da je veštačka inteligencija kao alat jedna mutilica za šlag, kao mikser. I sad bi vi uzeli da mutite šlag, pretpostavljam da znate da mutite šlag ručno, a onda bi uključili mikser i taj šlag bi bio izmućen mnogo brže i kvalitetnije nego ručno, ali pitanje je da li biste ostavili dete sa ručnom mutilicom nasamo ili biste ga ostavili sa mikserom da samo pali i gasi i da pravi šlag, recimo, za primjer. Može da bude i mlin za kafu. Bake znaju na onaj ručni mlin da zamelju kafu, a deci nije nikakav problem da ubace espresso, kapsulicu i da pritisnu dugme i da naprave kafu. Mislim, u poređenju tim pre bi išao na to nego da kažem da se počoveči. Veštačku inteligenciju treba gledati isključivo kao alat. Ovo je jedan novi nivo industrializacije, tako da apsolutno nismo imali vremena malo da više pričamo o tome, ali saglasni smo, samo pitanje je, treba da znamo i jedno i drugo, da imamo poređenje iskustva i jednog i drugog. Ja mislim samo da bi sa tim pristupom bi bilo mnogo lakše decu edukovati nego gledati da se počoveči, da se identifikuje kao neko ko treba bude prijatelj, ne, nego treba da ti bude alat, da ti ostvariš brže i bolje i kvalitetniji napredak u svom radu. I još jedna mala opaska za gospodina Aleksandra.
nadam se da se neće naljutiti, nema baš u Centru za socijalni rad puno empatije od zaposlenih, tako da ne bi puno na tome polagao pažnje nego Ovo na ChatGPT. moram ja da odreagujem, izvinite, molim vas. Dobro, to je vaše mišljenje, sada ne ulazim u polemiku. Da, nećemo, to nije tema za... Neki drugi... Ne, izvinite, moram da prokomentarišem ovo, zato što se i ja kao ministarka u vladi često susrećem sa tim da li institucije sistema rade dobro ili ne rade dobro svoj posao. Morate da znate da institucije našeg sistema, a ovo mogu da kažem iz cipela ministarke, a mogla sam da kažem i pre 2 godine kao neko ko dolazi iz nevladine organizacije, radi nekoliko hiljada ljudi i među njima je najveći broj vrlo empatičnih, solidarnih i vrlo posvećenih svom radu, a pojedinci koji ne rade dovoljno dobro svoj posao svakako nisu slika tih institucija, tako da ti primjeri, nažalost, dođu do medija i onda mi mislimo da svi rade tako, a ja moram da stanem u zaštitu centara za socijalni rad, jer nekako i poslednje vreme zaista imam puno kontakta sa njima i znam sa kakvim se problemima i izazovima suočavaju i posebno kada je u pitanju tema zaštite dece od nasilja koja je prilično osetljiva. Mi smo vrlo skloni osuđivanju, nalaze se u jednom nezavidnom položaju i takođe su kao takvi izloženi brutalnom nasilju. Hvala. Ako ima još nekog, izvolite, pitanje. Izvinjavam se, drugi put opet kvarim ovaj izgled. Ne, zaista, ja imam jednu ideju koju bih ja rado pružao, a puno vam hvala, draga učiteljice, da ste rekli da roditelji nisu djecama drugari, nego su i drugari, a i oni koji odgajaju djete i sve ono. Dobro, ali ja bih dao neku ideju. Ako imaju forenzičari, IT forenzičari, imaju, da kažem, pool ili environment, znači, ne znam kako je to na vašem, okruženje, gde mogu staviti viruse, pa ne znam šta, ima hekatlone i to, i oni treniraju kako se ti virusi ponašaju da bi napravili dobru istragu kasnije. Ok? Nadam se da vidite u kojem smjeru sada idem. Ja mislim da bi morali u današnjem vremenu škole početi surađivati sa IT kompanijama gde bi napravili tako, kako smo rekli, okruženje, gde bi se svi ti hekatloni za djecu održavali i naučili, evo, ako si ovdje napravio grešku, je varno, je secure, ali ipak si mogao naučiti nešto što nećeš raditi u životu, a normalno etički principi i tako dalje, sve to. Ja mislim da to moramo dati našoj djeci, jer nas će povoziti ne samo ChatGPT, nego sve što ima. Dajmo taj okruženje njima zajedno, IT sektor i učitelji. Ja to mislim da je bila neka dobra ideja. Imam još za reći, ali to je to. To je odlično. Dogovorite neki pilot projekat sada dok ste na sceni, iskoristite. Da, eto, sjajna ideja. Valjda smo zaslužili. Hvala vam, gospodine Klanš. Izvolite. Evo, više Slovenca nećemo zvati u Beogradu. Ja da vam kažem, ovo je po prvi put da je neko više priča od mene. Tako da što si bio, bio si. Fenomenalan panel, dakle, veliko hvala. Ja moram samo da jedan slučaj koji je mene lično mnogo potresao, a žrtva je dete jedne naše, to jest vaše koleginice iz vlade, gospođo Macura, i ona mi ispričala priču gde je ona zaista vodila računa o tome kako se dete ponaša na društvenim mrežama. Govorimo o detetu 13 godina, gde je vodila računa da nije na TikToku, da nije na Instagramu i potpuno je iz neznanja zapustila neke druge platforme. Ta jedna platforma, mi smo pričali malo o tome, zove se Watch People Die. Dakle, to je jedna platforma koja je izuzetno popularna među mladima, a zapravo možete da u realnom vremenu gledate kako ljudi umiru. I to je nešto gde je ona gutala taj materijal iz dana u dan, iz meseca u mesec i došla je do toga da je danas na ozbiljnom psihijatrijskom lečenju, gde je u ozbiljnom problemu i zaista majka ne zna ni kako da izađe na kraj sa tim. To je zapravo ono što ste vi, Aleksandra, pre svega i Tatjana, na kraju krajeva svi vi govorili o tome koliko je važno da zapravo ne moraš da budeš profesionalac, ali da moraš da imaš uvid u ono što ti dete radi i kako radi. Nekako bih volao da sa vama, Aleksandra, i možda sa vama, Tatjana, da mi kažete kako vi sada vidite naći taj balans i kako postati prijatelj detetu. Često je to pitanje da ne budeš špijun.
i da ne budeš kontrolor i da li da gaziš u privatnost samog deteta. Ali ja nekako imam svoje mišljenje, ali bih volao da čujem i vaše. Dakle, vas sa strane nevladine organizacije, a vas sa strane institucija, kako vi vidite te probleme i kako naći taj neki balans. Dakle, da eto, ako možete da mi samo malo o tome kažete. Evo ja ću prvo, pa vi možete me poklopite posle. Šalim se, naravno, ne. Prvo, ja dosta radim sa decom koja su predškolski uzrast. I jako je važno, iako se vrlo često roditelji, čak u tom uzrastu 4 do 7 godina, roditelji kao, pa moje dete to ne koristi. Pa baš zato što sada ne koristi, ti sada treba sa njim da gradiš odnos i da razgovarate o digitalnoj tehnologiji, da ti budeš prva ta osoba i referentno mesto odakle će početi da ono priča na tu temu. Jer vršnjaci ne mogu biti, mislim, mi često pričamo o vršnjačkoj edukaciji i tako dalje, ali oni ne mogu biti vođa, deca ne mogu biti vođa drugoj deci. Roditelj ili jedna odrasla osoba od poverenja je vođa tom drugom detetu. I tu nastavlja. Zato sam rekla, mi često pričamo o tehnologiji i zaboravljamo odnose. Ako postoji zdrav odnos, roditelj, dete, ako znamo zašto je neko završio na nekoj platformi koja god da je, ali tu postoji neki problem iza toga, tog deteta. Naveli ste jedan primer, razumete šta hoću da kažem. I na taj način da se, jer nekada roditelji odustanu, ne mogu ja da ispratim, ja recimo sada na dnevnom nivou ne mogu da ispratim promene koje se dešavaju u LLM-ovima. I onda nekada pošizim, kao, ali postoje osnovne stvari koje mi koriste iz iskustva, na osnovu čega ja mogu da kažem da li je nešto u redu, da li nije. Mi imamo, i to su istraživanja pokazala, da naša deca ne prepoznaju šta je to nasilje. Ako dete koje ima 12 i 13 godina ne prepozna šta je nasilje samo po sebi, mi možemo da mu kažemo, možda ideš na ovu platformu, možda koristiš ovu aplikaciju, možeš, ako ono u suštini ne zna šta je to nasilje, džaba mi mu pričamo o tome dalje. Ne možemo da pričamo dalje. Ako mi ne kažemo, da isto tako imamo, to je druga statistika, Srbija je zemlja, a govorimo o deci koji imaju između 9 i 12 godina, koje su već videla neki eksplicitni sadržaj koje nije primjer njihovom godinama, a koji ne doživljavaju ili roditelja ili bilo koga iz obrazovne ustanove kao mesto kome mogu da se obrate. To je veliki problem o kome mi treba da baš to je slon koji stoji u celoj ovoj prostoriji. Ne znam da li sam odgovorila na vaše pitanje, ali nadam se da sam se vratila na ono što je, dakle, zapušimo uši i kažemo ne mogu ja da ispratim svu tehnologiju, a zaboravljamo ono što je suština, od čega treba da krenemo. Ne bih sad svakako poklapala, to je sigurno, zato što jako ste lepo napravili, da kažem, praktično i uvod meni. Ja ne mislim da tu treba da postoje neke dve strane, pre svega. Dakle, da li govorite iz ugla nekoga koji je iz nevladine organizacije ili nekoga iz institucije, polazeći od pretpostavke da si iz tog konteksta postavio nam pitanje. Ja mislim da mi svi zajedno treba da gradimo partnerski, saveznički odnos kada je u pitanju tema prevencije nasilja, to je pod broj 1. A pod broj 2, dakle, da malo uđem u taj, da kažem, i roditeljski moment, a to je da niko se naučen nije rodio i roditelji se naučeni nisu rodili. Tako da i mi zaboravljamo ponekad da izgradnja veština roditeljskih je isto jedan proces i da moramo da ulažemo u sebe ne samo profesionalno da se gradimo i ostvarujemo na tim poljima, nego kada nailazimo na neke prepreke ili na nešto što nam je nejasno, da se obratimo ljudima koji imaju veća znanja i informacije o tome. Mi zaboravljamo da imamo u okviru institucije sistema možda ne tako široko rasprostranjeno, ali svakako postoje savjetovališta za brak i porodicu, gde vi možete da dobijete, recimo, informacije o tome kako da pomognete sebi, a onda i svom detetu da se snađe u okolnostima u kojima živi. To je pod broj 1, a pod broj 2, nadovezujem se na ono što je malo pre sagovornica rekla, a to je da ako očekujemo da deca prepoznaju nasilje, mi moramo da ih naučimo kako da prepoznaju to nasilje. Dakle, deca ne mogu to da prepoznaju sama od sebe, moraju iz kuće da ponesu tu informaciju. Ja sam često, nažalost, svedok da odrasli ljudi vrlo relativizuju nasilje, onda kada im to koristi, a onda kada im ne koristi, onda se sete i prepoznaju oblike nasilja različite, jer ih doživljavaju lično i naravno samim tim im je i percepcija potpuno drugačija. Tako da svi zajedno moramo da radimo na tome da se podigne svest u društvu, da ono što ne želite da bude učinjeno vama, znam da zvuči banalno i ponovljeno 1000 puta, ali treba ponoviti, da sve ono što ne želim da doživljavam ja lično, ne želim istovremeno da doživljava ni niko drugi u mom okruženju, bez obzira koliko se mi po različitim pitanjima razlikujemo. Tako da nekako sve polazi iz kuće, u najranijem uzrastu kod dece treba izgraditi taj osjećaj poverenja u roditelje
Da li će to posle značiti da mi se poverava kada ide kasno uveče kući, pa će da me slaže da li spava kod drugarice ili ne spava kod drugarice, ili će da me laže da doživljava nešto na društvenim mrežama ili me ne laže i prosto ima osjećaj poverenja, pa će mi reći suočio sam se ili suočila sam se sa nekom nepoznanicom. Ja mislim da je suštinski izgradnja poverenja. Ja isto ne verujem da smo mi kao roditelji drugari sa svojom decom. Ja imam dve skoro pa odrasle ćerke, jedna je odnedavno punoletna, ali nemam osjećaj da sam sa njima drugarica, ja sam njima mama i želela bih da oni imaju poverenje u mene, da kada se nađu u izazovnim situacijama mogu meni prvo da se povere, da sam ja ta osoba u koju imaju poverenje, a da li će svaki put da mi se poveravaju, to ne očekujem, jer jednostavno nije mi ni prirodno, neke situacije moraju i oni sami da sažive, dožive i tako dalje, ali kada se nađu u tom nekom škripcu koji doživljavaju kao bezizlaznu situaciju, da znaju da imaju najmanje jednu, a u najvećem broju slučajeva i dve adrese, mislim i na mamu i tatu istovremeno, dakle da mogu da nam se obrate zato što imaju poverenje u nas i mi smo ih tome naučili onda kada su oni bili mnogo mali. Ja bih ovako nastavio sigurno do kasno uveče, ali moramo da poštujemo satnicu. Ja vam zaista od srca zahvaljujem svima na sjajnim izlaganjima. Pozdravimo aplauzom moje učesnike u ovoj panel diskusiji i naravno, eto, ključna poruka neka bude odnos između roditelja i dece je na prvom mestu da bi bila zaštita adekvatna. Hvala najlepše još jednom. Hvala vam. Hvala za zadovoljstvo. Razumeli ste. Hvala vam. Hvala. Izvolite. Zadovoljstvo. Vas molim za minut strpljenja, samo da raščistimo. Hvala vam. Danas smo pogledali dva videa izuzetno značajna i na sjajan način urađena. Pogledajmo sada još jedan kratki video pa nastavljamo dalje. Mama, možeš da mi pomogneš kod doma? Kasnije, molim te. Tata, hoćeš da se igramo? Kasnije. Hoćeš da se igramo? Kasnije. Ćao svima. Kasnije. Dragi gosti, dragi učesnici, evo bližimo se i samom kraju konferencije. Ja se nadam zaista da je bilo korisno i poučno. Vidjet ću šta kaže kolega. Mogu samo da kažem da sam čak i ja uspeo nešto da naučim. Iako sam smatrao da sve informacije ovog sveta držim u malom prstu. Jao što si duhovit.
Mogu samo da kažem ja da sam čak i ja uspeo nešto da naučim i malom prstu držim, pa dobro, eto. Dobro, ipak, za sami kraj, ja sam ostavio jedno malo iznenađenje za naše goste. Jedna tema se od samog početka nametala kao krucijalna, a ona glasi: ko je bolji voditelj? Miljan ili MP2? Ne znam šta kaže kolega. Kako bismo rešili ovu dilemu, organizovat ćemo glasanje među publikom. Ja mislim da već znam ko će pobediti. Volim što si skroman i ja se nadam isto to. Znam da ću ja pobediti. Ali hajte da ne ostavljamo ništa slučaju i da mi ne predviđamo, nego hajte da vidimo. Dame i gospodo, molim vas sada da uzmete vaše telefone, iskenirajte QR kod koji se nalazi na prezentaciji. Ja ću da se pomerim malo. A ukoliko vam više odgovara, možete u pretrazi upisati link www.menti.com i onda ukucati kod koji vidite na vašem ekranu. Na vašim telefonima će se otvoriti ista prezentacija koju ćete vidjeti na ekranu i na taj način ćete moći da glasate, a zatim i odgovorite na upitnik za evaluaciju. Vaše mišljenje, dame i gospodo, vaše kritike jako su nam važni kako bismo i sledeće godine bili što bolji. Možemo? Kako biste ocenili celokupan utisak o konferenciji? Imate izbor, slobodno glasajte. Izuzetno zadovoljan. Zadovoljan. Izvolite. Sledeće pitanje. Nećemo tako brzo, dobro. Koji aspekt teme vas je najviše zainteresovao? Koji aspekt teme vas je najviše zainteresovao? Vidim kako se ovde smenjuju boje. Svetla strana tehnologije je na prvom mestu za sada. Imamo još malo vremena za ovo pitanje. Vidim ovde još se povećavaju. Dobro. Hoćemo na sledeće? Može, izvolite. Sledeće pitanje. Izdvojite jednu stvar koju ste naučili. Dakle, izdvojite jednu stvar koju ste naučili. Možete, naravno, svojim rečima. Aha. Evo, ovde su nam već odgovori razno-razni. Amigo, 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 take it off, take it down, amigo. Imamo raznih stvari koje smo naučili. Slobodno, bez ustručavanja, napišite vašim rečima vaše mišljenje, jednu stvar koju ste danas naučili. Možemo na sledeći. Da li je neki govornik pokrenuo temu o kojoj biste želeli da čujete više? Da li je neki govornik danas pokrenuo temu o kojoj biste želeli da čujete više? Evo, gospodin Toni Klančnik. Najviše ste možda govorili, ali ste dobili i najviše... Dakle, da li je neki govornik pokrenuo temu o kojoj biste želeli da čujete više? Vidim da još odgovarate, tako da sačekat ću još koji sekund.
Toni, sudeći po odgovorima, doći ćete vi u Beograd opet. Idemo dalje. Šta vas najviše brine kada je reč o AI i deci? Razmislite. Ostavit ću vam malo više vremena. Šta vas najviše brine kada je reč o AI i deci? Zloupotreba. Roditelji znaju manje od dece. Odsustvo odnosa. Nedostatak kritičkog mišljenja. To su samo neki od vaših odgovora. Možemo dalje. I šta vam se manje dopalo i šta biste promenili? Budite sasvim iskreni, jer ovo će nam pomoći u, naravno, budućnosti. Šta vam se manje dopalo i šta biste promenili? Dobro. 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 Demokratija. Neće, zabagovalo. Dobro, idemo dalje. Sledeće pitanje. Volim što ste šaljivi. Aha. Koju temu ili govornika biste voleli da čujete sledeće godine? Dobro. Toni, predsednik. Dobro, možemo da budemo šaljivi, ali budimo i naravno ostanimo u našoj temi. Evo još koji sekund. Dakle, koju temu ili govornika biste voleli da čujete sledeće godine? Dakle, gospodin Toni, vidimo vas i sledeće godine. Idemo dalje. Zamislite da AI danas piše poruke deci. Šta biste želeli da im poruči? Čitajte. Zamislite da AI danas piše poruke deci, šta biste voleli da im poruči? Ne veruj sve, jedan od odgovora. Razmišljaj svojom glavom. Samo hrabro, samo su neki od vaših odgovora. Sledeće pitanje, a ja bih voleo da je i poslednje, da završimo sa ovim. Ko je po vašem mišljenju bolje vodio konferenciju? Miljan ili MP2? Molim vas, pazite šta odgovarate. Nemojte da vas sanjam. Dobro. Evo, posle ovog odgovora, sve bih vas vodio na piće, ali mnogo vas je. Dobro, evo, ja mislim da sa ovim pitanjem mi danas završavamo. Hvala vam na učestvovanju i na vremenu izdvojenom. Naravno, nemojte još da ustajete, jer u ime Centra za nestalu i zlostavljanu decu želimo da izrazimo veliku zahvalnost svima koji su danas deo ove konferencije. Okupili smo se da razmenimo znanja i iskustva, naučimo nešto novo i dođemo do zajedničkog zaključka o ključnim pitanjima koja se tiču veštačke inteligencije i bezbednosti dece u digitalnom dobu.
Hvala našim partnerima, govornicima, hvala učesnicima, a posebno hvala vama, draga publiko, na aktivnom učešću i vašoj energiji. Vaše prisustvo i angažovanost pokazuju spremnost da doprinesete zajedničkoj misiji unapređenja bezbednosti sve dece. Nadamo se da su vas stečena znanja i podeljena iskustva inspirisala da budete pokretači promena i da ćemo zajedno nastaviti da gradimo bolje i sigurnije okruženje za decu i za mlade. S moje strane hvala, a MP2 će možda da se zahvali ako se nije pokvario. Hvala vam još jednom i vidimo se sledeće godine. A do tada, hajde da zajedno radimo na tome da algoritmi budu naši saveznici, a ne protivnici. Do sledeće godine sve najbolje.